do kraja prvenstva trebalo da Bog zna kako strepimo, šta više naš cilj je da budemo bliže vrhu. U tom kontekstu pre svega doživljavamo utakmicu protiv Smederevske Palanke, mada igraju bolje nego što su igrali i neće nam biti lako. Pa da, naravno, neće biti lako je znati sami, da sam u prvom delu pričao o ekipi Smederevska Palanka, sastavljena od odličnih pojedinaca, gde možda imaju šest najboljih igrača u ligi, ali jednostavno zbog te situacije u kojoj se nalaze stalnih promena trenera, jedan trener počeo sezonu, drugi nastavio, pa ponovo vratio tog istog trenera pre dva, odnosno prošlo kolo. Tako da stvarno ima dosta turbulencije u toj ekipi i jednostavno je možda razlog i taj što možda je razlog u tome leži razlog njihove loše igre i loše sezone, ali nikad ne znaš kada će taj uspavljen, kada će se probude iz te uspavanke, tako da moramo biti obazrivi da ne bude to baš utakmica protiv nas. Što se tiče nas, stvarno smo jednu lošu odigrali, jednu možda najgoru utakmicu sezoni u Leskovcu, stvarno igrali smo dva poluvremena, jedno je bilo dobro, drugo poluvremena smo igrali katastrofa. Bilo je i takve utakmice. Tako je, bilo je takve utakmice, tako ćemo pokušati da ispravimo tu grešku tu grešku iz Leskovca. Treniramo stvarno dobro, dovoljno se na treningu, imamo dovoljno broj, sem Luka je sa reprezentacijom, na naše veliko zadovoljstvo, tako da je to. U ovoj hali su pali svi, da tako kažem, najbolji timovi, zašto ne bi i Palanča? Dobro, bitno je stvarno da pobeđujemo kući, da. Ostali smo stvarno neosvojiva tvrđava za sad, da ne čuje đavo, za sad samo jedina ekipa koja nas je dobila na domaćem terenu je bila ekipa Dunava, ekipa koja, kao što vidite, ima 90% će sigurno imati sledeće godine KLS ligu, tako da mislim da imamo kvalitete da pobedimo svakoga kod kući, da samo je bitno da mislimo i da uđemo u utakmicu sa istim ciljem, pre svega da pobedimo i da jednostavno te neke dogovore i neke zadatke koje uvežbavamo preko cele nedelje da rešimo na utakmicu. Rano je da se bilo kakve računice prave, naše je važno da korak po korak igramo meč po meč i da pokušamo da dobijemo. Ako imaš pet kola do kraja, bitno je da ne da planiramo napred previše, da se budemo punimo fokusirani za tu sledeću utakmicu, to je, kako sam već sam rekao, Smederevska Palanka, pa kad se to bude završilo, to pa to. Igrači su toga svesni? Naravno, oni se time bave. Njihov prioritet jeste da se ostvari cilj kluba, mi smo generalno na dobrom putu, imali smo mnogo turbulentnu sezonu. Da, mnogo problema. Mnogo problema, ali evo, pokušavamo se jednače da se izvučemo i uspeli smo se izvučiti, rezultati su ti koji smo održali.